Dobro večer, Ivan. Veliko hvala večernjom listu na ovoj velikoj nagradi. To je velika čast, jako sam sretan i ponosan što ste izabrali mene za čovjeka godine. Želim se zahvaliti svima koji su glasovali za mene, koji u tom trenutku su mislili da sam ja baš taj koji treba imati tu prelijepu i veliku nagradu. Isto tako čestitam svima u ovoj velikoj fešti, u ovoj velikoj zajedništvu. Zahvalit se na tome što činite za sve nas, za nas sportaše općenito, a svi mi ćemo dati sve od sebe da svi budete jako sretni i ponosni na nas što radimo u ovom svijetu. Veliko hvala još jednom svima koji ste omogućili i dali mi tu priliku da budem na neki način tu uz vas. Velik pozdrav iz Barcelone, sve najbolje i nadam se da ćemo imati tu priliku da možda u budući se družimo čak zajedno. Hvala puno, pozdrav, pozdrav. Muchas gracias, señor Ejecutivo.